Svaka ozbiljna i uspešna država ima svoju nacionalnu strategiju. Ukoliko Srbija želi da bude ozbiljna i uspešna država, mora da usvoji višedecenijsku nacionalnu strategiju opštim konsenzusom. A onda će onaj koji bude dobio poverenje naroda da u tom momentu vrši vlast, samo biti zadužen da tu nacionalnu strategiju sprovodi. Dobra vest je da Srbija može da bude normalna zemlja u kojoj ljudi pristojno žive od svoga rada, u kojoj su svi jednaki pred zakonom i gde je Srbija sastavni deo Evropske unije. Dobra vest je da kada izađete na izbore imate za koga da glasate za ujedinjenu demokratsku Srbiju. Ono što treba da bude strategija vlade Republike Srbije kod migrantskog pitanja jeste sprovođenje svih ilegalnih migranata u Evropsku uniju, odnosno na granične prelaze, odnosno na granice između Srbije i zemalja koje su sada u Evropskoj uniji. Počistiti korupciju koja mlade zaista tera iz ove zemlje, počistiti lažne diplome i devalvirano obrazovanje koje ih također tera iz ove zemlje, naša deca treba da ostane ovde i da urede ovu zemlju. To je zemlja njihove budućnosti. Bilo gde da odu u svetu, oni neće daći svoju očevinu i svoju dedovinu. Ovo je to mesto koje treba da njima bude prihvatljivo i dobro za život. DJB je suverenistička opcija, DJB je članica evropske organizacije suverenističkih stranaka koji se bore za suverenizam država, za očuvanje suverenih zemalja Evrope. Mi smo od osnivanja DJB govorili o tome da je Srbiji potrebna treća opcija. Ta treća opcija jeste DJB i oni koji nisu bili ni bivša ni sadašnja vlast i istrajećemo na tome.